Lijepi pozdrav, dragi gledateljice, gledatelji, evo ja vodu ne pijem direktno iz pipe i niko moj iz kuće, jednostavno godinama koristimo ove filtere i odlični su. Voda je drugačijeg okusa i navikli smo se na taj okus i jednostavno više ne možemo nego pijemo tu filtriranu vodu. Zašto? Ha, eto zato.